nikako se nije ukazala prilika da vam pokažem prikolicu koju vozim. Evo danas prilika za to. Sve sam razmišljao kao ajde snimit ću vam, ali ujutru znate kako je ono, pun gas, žuri se da se ide na utovar, u toku dana kad se završi pun gas da se parkiram na pumpu da što pre idem kući. Nikako nisam mogao da odvojim neko vrijeme da kažem, sad ću da snimim. Parkirao sam kamion kući dosta ranije danas i rekao, ajde da iskoristim tu priliku i onako na miru da vam snimim ovu prikolicu. Mogu vam reći da je ovo najbolja prikolica koju sam vozio do sada. To je Bergerova prikolica, ultra laka. Svega ima 5 tona i 120 kg po saobraćajnoj. Znatno je dosta lakša od ostalih, jer sam komplet dosta je lakši. Imao sam, na primjer, nekih i problema na nekim utovarima, gdje bukvalno za 100-200 kg ja ne mogu da utovarim robu. Težak komplet. A ova ultra laka prikolica je pravo rješenje za to. A i ne samo to, nego dosta je i lakša zato što nema stranice. Nema otvaranja, nema zatvaranja, samo se cerada povuče, svuče i kraj priče. E sad da vam ja to ne bi pričao sve ovako bez prikolice, ajmo napolje, sad ću da vam pokažem ono na licu mjesta. Treba da obratite pažnju ko vozi ovakvu prikolicu. To ću posle da vam objasnim sve. Obratite pažnju sad prvo na ovu šipku. Odlične su ove metalne zakačke. Jer kad ih namestite ovako, nema to ništa da landara. Dobro, treba kamion da se malo opere, ali u suštini to nije ni bitno. Obratite pažnju na ovu rupu. Vidite da nema nigdje nikakva ručka za zatezanje cerade. Tu se zateže. Ovo je ručka za zatezanje cerade. Ako ovo izgubite, nemam pojma kako ćete u datom trenutku da otvorite ceradu. Evo. Znači, najpametnije je da otvorite ove šnale, ali kad ih otvorite i da ih odmah zatvorite. Iz razloga što kad navlačite ceradu, neće da vam zakači za šasiju. Ništa crnje nema, nego kad hoćete da navučete ceradu, a ona zakači dole. E onda vi se vraćate, pa namještate. Šnale otvorene. To se ubaci u rupu. Evo, vidite kako to lagano ide. Sad samo uhvatite. Tu bi valjalo da ima kao ona ručkica za podizanje, ali možete i ovdje lagano. Pazite samo da ne pocepate ceradu. I eto, to je to. Na svakom utovaru prvo otvarate ceradu od kabine ka prikolici. Ovdje sam vam rekao da obratite pažnju na ovo. Pokazat ću vam i zašto. Vidite sad, kad vučete ceradu, nema tu ništa da kači. Zato što sam šnale vratio na svoje mjesto. Tako to izgleda. I bukvalno nema stranica, čas posla se otvori. I to je to. Ovdje sam menjao neke palete. Vidite kako sam stavio ADR letvu gore, a ovu jednu paletu sam stavio
koliko toliko da zaštiti da palete ne krenu nazad. Mada ovde je sredina krenula, ali nije to opasno, neće to nigde. U suštini to je dobro. Može to i da se popravi, ali trenutno nije neophodno. Ovde sam vam rekao da obratite pažnju na ovu šipku, jer ulazi u ovaj falc. Gledajte sad. Ovo treba da uđe tu. Znači, moj savet. Stavite prvo tu, malo navucite ceradu da to uđe u falc. Obavezno zatvorite ovu prvu šnalu. Jer ako je ne budete zatvorili, kad budete išli da zatežete ceradu, ova će šipka da vam ispadne. I vraćat ćete se jedno 3-4 puta dok ne budete ukapirali da to treba tako da ide. Prvo zatvorite prvu šnalu, a onda kad zatežete ceradu, nema to gde da makne. Lagano ubacite gore. Pridržavajte. Kako je okrećete, tako će sama šipka da spadne. I eto vidite. To sad ide lagano. Ceradu trebate u svakom slučaju lepo da zategnete, jer ona ne treba da landara dok vozite kamion. Kad je cerada zategnuta i sve bude kao praćka, nema greške. Evo vidite. To je to. Obavezno kada vraćate ceradu, zategnite dole i savite ispod šasije. Jer ako to ne budete radili, pokazat ću vam gde su to neke kolege grešile i onda se cerada zgužvala. To je jako teško ispraviti. Ja kapiram da cerada nije nova, ali treba to čuvati što ima. Evo vidite ovo. Primetio sam da jedna šnala mora da se menja. Zamenit će se. Tu je negde pred kraj, čini mi se. Evo je. Kao što sam vam pokazao, cerada nije nova, ipak nova cerada da se sada zameni nije ni jeftina, ona je, koliko se sećam, 600 eura po strani, znači 600, 1200, krov ne znam koliko je, mada čini mi se da je krov dobar. Iako nije nova, svakako je treba čuvati. To vam govorim onako baš iskreno, pogotovo novim kolegama koji tek počinju da voze. Čuvajte to, jer to vi vozite. Mnogi kažu, ma to je firma, to je firmino, šta nas briga, pun gas, samo cepa i razvlači. Nije to rešenje. Prema tom vozilu koje vi vozite, trebate da se ophodite što god je moguće bolje. Jer kad vi budete čuvali taj kamion, taj komplet koji vi dužite, drugačije će i firma da gleda na vas, nego da ste neki aljkavi, da ima tona smeća, da... Opet, sve to polazi iz kuće. Onako kako ste naučili, takvi ćete biti i u kamionu.
što naravno ne mora da znači. Eto, ne bih sada dužio nešto preterano, hteo sam čisto samo da vam pokažem kako ta prikolica izgleda, jer nema tu šta više. Ja sam vama mnogo puta rekao, svaki utovar, istovar, to je jedno te isto. Nabacaju viljuškarom, skinu palete i to je to. Eventualno ako ima neki malo komplikovaniji prilaz nekoj firmi ili tako nešto, neka situacija, pa da se snimi, ali sami utovari i istovari nisu uzbudljivi kao što je to bilo recimo u Italiji i u drugim firmama u kojima sam bio. Jer sve je nešto drugačije, sve je nešto novo, drugačije su ulice, a ovde se vrte jedne te iste firme u krug non stop. I nema tu šta nešto preterano da se snima, ali eto, kad se neka bude prilika ukazala za snimanje, ja ću vam baciti video i to je to. Zato i nisam toliko aktivan kao ranije. Ko može i ko je u situaciji da bira? Neka izabere berger prikolicu jer je lakša za rad. Ali samim tim ona je i dosta slabija. Ja koliko sam čuo, ona nije sada da se voze neke velike težine, ono 24 tone, pun, konstantno. Voze se. Iako nije predviđena baš za to, jer je dosta mekana. Ja znam kad natovarim 24 tone, ona se malo i savije, vidi se. Znači, ona je za neke lakše terete, ali, bože moj, nama takva odgovara trenutno i ja je vozim. Sljedeći put nekom prilikom snimit ću vam i kamion koji dužim. I to je to. Vidimo se. Ćao!